Dobro, sada smo, nadam se, uključeni i radujem se što smo ove subote zajedno. Kad ja treba da imam propoved, onda obično petkom ujutro jedna od prvih stvari je da pošaljem e-mailom informaciju o mojoj naslovu propovedi o biblijskom tekstu i onda volimo da i odaberemo pesmu za kraj koja će se pevati na kraju, da bude u skladu sa propovedi. I moram da vam kažem da je to za mene juče ujutro bila vrlo prijatna, slatka dužnost, jer otvorio sam pesmaricu i nisam znao koju pesmu od mnogih pesama o ljubavi da izaberem za danas, za moju propoved. Odabrao sam jednu, ali sam zaključio da mi imamo jako puno pesama o ljubavi, je li tako? Ja isto tako mislim da mi imamo puno priča o ljubavi. Ja isto tako mislim da smo i jako puno propovedi slušali o ljubavi. Tako da nam ništa u vezi sa ljubavlju ne fali osim ljubavi. I ja sam zato odlučio da održim još jednu propoved u vezi sa ovim. Jer i naslov moje propovedi je šta radiš sa onim koga je teško voleti. Postoje razne grupe ljudi i mi zaključujemo da ima ljudi koje ne možeš da ne voliš, jel tako? Tako obično kažemo, jel? Oni su takvi, ne možeš da ga ne voliš. Ima ljudi koji, o kojima i ne razmišljate da li da ih volite ili da ne volite, oni nisu vaša tema razgovora i razmišljanja. Ali ima ljudi koje je jako teško voleti. Ja nisam kazao da ima ljudi koje je nemoguće voleti. Ali da li vi imate neke osobe s kojima imate jako puno problema i hteli biste da ih volite, ali još uvijek ne možete da ih volite? Jel imate to? Jel imate taj problem? Ja mislim da Bog nema problem da voli ljude. Njemu je mnogo lakše da voli ljude nego mi, jel? Ne znate zašto. Zbog čega je Bogu lakše nego nama? Jer znate šta? Bog voli sve ljude, kaže moja Biblija, jel tako? A o svakom čovjeku zna sve. A ja mislim, mi ljudi, sve što više znamo o nekim ljudima, sve više problema imamo da ih volimo, jel tako? Tu je naš problem. I dobro je što ne znamo o drugima sve. Jer kad bismo saznali o ljudima sve, imali bismo veći problem da ih volimo. Ponekad to može čak da se odnosi i na one koji su nam jako bliski i koji su pod našim zajedničkim krovom. Dobro je što ne znamo sve, jer zaista postoji ovde problem. Ja sam odlučio da danas govorim o našoj ljubavi zato što mislim da je Isus dao jedan od recepata kako da volimo druge. Jedan recept o kojem možda nismo tako puno razmišljali. I evo, to je događaj u Evanđelju po Luki u 7. poglavlju i Zorana je čitala jedan deo teksta koji apostol Luka opisuje, to je jedan događaj koji se dogodio. Dakle, Luka, 7. poglavlje. Ako hoćete da imate otvorenu Bibliju, otvorite je, jer nismo pročitali, Zorana nije pročitala sav tekst. Mi ćemo ići kroz ovaj tekst. Ali za sada da primetimo da u ovom događaju koji je opisan u Luka 7 postoje dve osobe, tri osobe. Ali osim Isusa postoje dve osobe o kojima se radi u ovom tekstu ovde. I ove dve osobe se međusobno veoma, veoma mnogo razlikuju. Za jednu osobu imamo ime, za drugu osobu ne znamo kako se zove. On je Simon, a ona nema svoje ime. U stvari, Biblija joj daje ime, a to je da je to žena grešnica. Je li tako? Simon i žena. Simon pravedan, žena kakva? Žena grešnica. On gleda visoko, njen pogled je uglavnom vezan za dole. On je vođa u crkvi,
ona dolazi sa ulice. On živi od toga što promoviše standarde, a ona živi od toga što krši standarde. On je domaćin svečane večere, a ona provaljuje u svečanu večeru nepozvana i kvari događaje. Ako pitate druge stanovnike Kapernauma, ove dve osobe, verovatno vam ljudi jako puno mogu kazati. O Simonu, sve najbolje. On je onaj koji je stručnjak za teologiju, za Toru, za Bibliju, za Stari Zavet. Čovek čija i odeća govori o tome da je on u časti. I svi bi u Kapernaumu bili za njega, osim jednoga, a to je bio Isus. On izgleda da više ceni ženu koja je nepozvana provalila u događaj. Isus hoće i da kaže Simonu zašto. A on, Simon, kao da i ne mari za razgovor sa Isusom. On je opterećen situacijom, on gleda tu ženu koja je provalila u njegovu kuću i njegov um se bavi pitanjem kako je ova žena samo ušla unutra. I sad ima dve mogućnosti: da grdi tu ženu koja je tu ušla ili šta? Ili da pozove slugu i da njega izgrdi zašto nije obavio svoj posao i kontrolisao ko ulazi pod njegov krov. Ali svakako je Simon ljut i razmišlja u sebi i kaže, pogledaj je kod Isusovih nogu. Kad bi Isus zaista bio ono što tvrdi da jeste, on ne bi dozvolio da ga se ova žena dotakne. Jedna od lekcija koje je Simon ovog dana dobio u svojoj kući za vreme ovog obeda, lekcija koju je Simon naučio, a to je: sledeći put kad je Isus u tvom prisustvu, pazi šta misliš, jer on zna i ono što ti misliš. A sada idemo dalje kroz tekst. 39. stih se završio rečima: i kakva ga se žena dotiče jer je grešnica. I odgovarajući Isus reče mu: Simone, imam ti nešto kazati. I sad započinje razgovor. Tu verovatno ima još ljudi, još prisutnih. A on reče: učitelju, kaži. Simon je bio prekinut u svom razmišljanju i pažnja je skrenuta sa žene koja je tu za jedan trenutak i pažnja je sada usmerena na ono što će Isus kazati. Učitelju, kaži. I od 41. i u 41. i 42. Isus priča jednu parabolu. Vrlo retko spominjana parabola. Njeno tumačenje se uglavnom ne objavljuje u propovedima, možda zato što je slična nekim drugim parabolama, ali ne samo to. Ova parabola ima jedan vrlo težak problem za tumačenje. I mi ćemo se malo kasnije vratiti kod toga, ali da vidimo kako glasi parabola. A Isus reče: dvojica bijehu dužni jednom zajmodavcu, jedan beše dužan 500 dinara, a drugi 50. Dakle, o čemu se radi? Radi se o čovjeku koji je imao kapital, imao je novac i on je posuđivao novac. Parabola ne kaže da li je uključivao kamatu, ali je očekivao da mu se pozajmljeni novac vrati, jel tako? 500 dinara, u grčkom originalu stoji reč dinarius. Da ga dešifrujemo i da vidimo vrednost njegovu, u drugim parabolama, u evanđeljima imamo objašnjenje za to. To je jedan dinarius, negde u našim Biblijama kaže groš, je u stvari jedna pristojna, normalna, prosečna dnevnica. Jedna nadnica je bila jedan dinarius. 500 dinariusa je koliko? Nešto malo manje od 2 godine rada. Ako zarađujete za godinu dana, primer, 3-4 hiljade dolara, onda to pomnožite za godinu i po dana i doći ćete do prilično visoke svote. To je bila prilično visoka svota. Ne znam zašto je neko mogao tako puno da posudi, ali vrlo često u Isusovim parabolama nema
Nema normalnosti, nema logike. Isus u parabole stavlja dinamiku i iznosi detalje koji nisu uobičajeni, pa prema tome ovo je očigledno vrlo visoka pozajmica, 500 dinara. A drugi je posudio koliko? 50. Koliko je to? To je mjesec i po dana rada. Pa možete dobiti ideju koliko je to. A kad oni ne imadoše da mu vrate, pokloni obojici. Kaži koji će ga od njih dvojice većma ljubiti. Ono što je neobično za ovu parabolu, da je jedna od retkih, ako ne i jedina, koju Isus priča direktno samo jednoj osobi i nikom drugom. Ovo nije parabola ni za koga drugog osim za Simona. I pitanje koje Isus Simonu postavlja, kaži koji će ga od njih dvojice većma ljubiti, je vrlo zanimljivo pitanje. I podsjeća nas na jednu drugu Isusovu parabolu, kada Isus odgovara na pitanje jednom mladom zakoniku, ko je moj bližnji, jel se sjećate toga? Kao odgovor šta Isus radi, priča parabolu o milostivom Samarjaninu. I u onom slučaju i u ovom slučaju, posle parabole dolazi tako direktno pitanje, da je onaj kome je pitanje postavljeno, stavljeno u ćošak. Jel se slažete sa mnom? Mora da odgovori i odgovorit će, iako mu je jako neprijatno. Ali će morati da odgovori. Onaj tamo stručnjak za zakon u vezi sa pričom o milostivom Samarjaninu je dao takav odgovor da nije želeo ni da spomene da je to Samarjanin. Sećate, onaj koji se smilovao. Znači, toliko je neprijatno dati odgovor. Isus je stavio u ćošak onoga kome je ispričao priču. I ovde je Simon, iako je u svojoj kući i vrlo nonšalantno i raskošno naslonjen na jedan svoj lakat, leži po jevrejskoj tradiciji i jede, ali je Simon u ćošku. Kaži koji će ga od njih dvojice većma ljubiti. Zašto Isus ovde koristi reč ljubiti, voleti? Zar nije moglo da bude koji od njih dvojice će biti zahvalniji? Ko će od njih dvojice više ceniti zato što mu je oprošteno? Zašto Isus koristi reč ljubiti? Zanimljivo je da neki skolari koji se bave novozavetnim jezikom i rečima dolaze do zaključka da u jevrejskom i u aramejskom i u sirijskom jeziku ne postoji reč hvala i zahvalnost. Nisam ni znao za to. Znači, ne postoji taj glagol. I uglavnom se ta reč zamenjuje sa bilo kojim glagolom. I Isus je očigledno ovde morao, da tako kažem, da upotrebi jedan glagol, pošto nema reči hvala i zahvalnost, Isus je upotrebio koji glagol? Ljubiti, voleti. Koji će ga od njih dvojice više ljubiti? A Simon odgovarajući reče, mislim onaj kome najviše pokloni. A on mu reče šta? Šta je Isus rekao Simonu? Pravo si. Jedina prilika kad je Simon bio u pravu, to je bilo ovde. Sve ostalo pre toga i posle toga nije bio u pravu. Ali ovo je bilo jako dobro. Ovo je jako dobro rekao. Pravo si sudio, kaže Isus. Šta je u stvari ovom parabolom Isus želeo da kaže Simonu? Isus je Simonu želeo da kaže da je Božje praštanje veće od ljudskog normalnog primanja ili dopuštanja. Parabola koju ovde imamo je poučna i polemična i mora da bude takva. Kao što je neophodno da se polje očisti od korova
pre nego što će biti zasejano finom, plemenitom pšenicom. Isto tako, ljudsko srce mora da bude očišćeno od korova, predrasuda, nerazumevanja i suprotstavljanja da bi evanđelje božanske blagodati moglo da se čuje. Farisej Simon malo voli jer nije iskusio božansku blagodat. Ako ćemo parabolu i velikog i malog dužnika primeniti na Simona i na grešnicu, ko je onda u ovoj paraboli ko? Koliki dužnik je Simon? Simon je dužan 50 dinarijusa, je li tako? On ima sebe u ovom dužniku. Koliko je dužna žena grešnica? Ona je dužna 500 dinarijusa. Znači, veliki dužnik i mali dužnik. Imam pitanje za vas. Zašto je Simon tako malo posudio? Više mu nije trebalo. Odlično, sestra Mira. On je smatrao da mu više ne treba. On je smatrao da njemu ne treba jako puno da se prašta zato što je kakav. Zato što je dobar. Žena grešnica je znala koliko joj je praštanja potrebno. Božansko opraštanje je obilnije nego što je ljudsko saučešće i što normalno dopušta. Upravo tamo gde se ljudska samilost postiđuje je prag gde se počinje uviđati prvi zračak obilja božanske blagodati. Da li je moguće da božansko praštanje prethodi ljudskom pokajanju? Ja ću ponoviti još jednom ovo pitanje. Da li je moguće da božansko praštanje prethodi ljudskom pokajanju? Zašto ponavljam ovo pitanje? Da li je moguće da je božansko praštanje uslovljeno ljudskim pokajanjem? I tu imamo problem. Vrlo, vrlo ozbiljan i duboki problem. Jer, gledajte, ako Bog ne može da oprosti dok se čovek ne pokaje, onda znači da njegova moć praštanja nije dovoljno jaka. U svakom slučaju, stvari su za diskusiju. Bog ima pravo da očekuje od tebe da se pokaješ. On ima to pravo. Ali njegovo praštanje nije obezbeđeno ni stvoreno u tvom pokajanju, nego u nečem što je mnogo krupnije i veće i jače, a to je krv njegovog sina Isusa Hrista u kojem je oproštenje obezbeđeno. Prema tome, praštanje Božje je veće od našeg pokajanja. Ako bi naše pokajanje bilo glavnije od Božjeg praštanja, onda bismo mi na neki način uslovili Boga i limitirali ga. Postavili bismo mu limite. I Bog bi bio u situaciji da bude vezan za ono što mi radimo, da bi uradio ono što On hoće da uradi. Možda se ne složite sa mnom 100%, ali u praksi vrlo često to je tako i vratit ćemo se na ovu parabolu da bismo to videli. I onda Isus sada pravi primjenu. I okrenuši se k ženi, reče Simonu, vidiš ovu ženu, ja uđoh u tvoju kuću, ni vode mi na noge nisi dao, a ona suzama obli mi noge i kosom od glave svoje otre. Sad Isus objašnjava priču i primenjuje je. Celiva mi nisi dao, a ona otkako uđoh ne presta celivati mi nogu. Uljem nisi pomazao glave moje, a ona mirom pomaza mi noge. I onda dolazi 47. stih, obratite pažnju na njega, jer on ima ovde jedan problem. 47. stih ima jednu reč koja nam stvara ozbiljan problem. Znate koja je to reč? Jel je imate tu 47? O, odlično, imate na platnu. Zato kažem ti, opraštaju se gresi mnogi. I onda stoji koja reč? Jer je veliku ljubav imala. I sad vam ne dam da spavate. I ja obećavam da ću za 15 minuta biti gotov sa propovedi. Ova reč jer stvara problem.
Šta je išlo prvo? Da li ženina ljubav, pa onda njeno opraštanje, ili prvo opraštanje, pa onda njena ljubav? Aha, ja volim ovaj tajac, zato što razmišljate i imamo problem sa kojom rečju. Jer kako je formulisan ovaj tekst, površno dolazi se do zaključka. Ženi je oprošteno zato što je, šta? Imala ljubav. Tako piše. Ali ja imam jako veliki problem, zato što ja znam da sam u ljubavi kratak, prema tome šta to znači, da Bog ne može da mi oprosti. Jel vidite problem, braćo i sestre? Šta je prvo, a šta je rezultat? Šta ide prvo, Božje praštanje, pa onda ljubav? Već je imala veliku ljubav. Pa onda joj je oprošteno. Okay. Vratite se na priču. Nije slučajno što je ova priča ovde stavljena u ovaj kontekst. Jer priča kaže suprotno od ovog što kaže ovaj stih. Šta Isus pita Simona? Ko ima veću ljubav? A šta kaže Simon? Aha, izgleda da praštanje ide pre ljubavi. To je ono što nam kaže ovaj kontekst. Izvučeno iz konteksta je problem sa rečju jer. Ali postoje, recimo, postoji jedan vrlo fini prevod Biblije koji kaže ovako, imajući na umu celi kontekst. Isus kaže u stvari ovoj ženi ovako, dakle, kažem ti, njeni gresi kojih je bilo mnogo oprošteni su, i onda sledi reč, otuda ona pokazuje veliku ljubav. Jel vidite razliku? Zato ona pokazuje veliku ljubav. Ko će više voliti onoga koji je oprostio dug? A Simon kaže, šta? Onaj kome je više oprošteno, taj će više voleti. Izgleda da mi možemo, prihvatajući Božju ljubav i njegovo praštanje, možemo da budemo ispunjeni ljubavlju. Zašto smo kratki za ljubav, braćo moje i sestre? Zašto ne možemo neke da volimo? Zašto zaključujemo da je neke teško, a neke nemoguće voliti? Jedan brat mi kaže, kao naslov za ovu moju propoved, kaže, ja ću samo da se sklonim od onih koje ne mogu da volim. Ti možda se skloniš, ali problem nisi rešio. Jer da bismo voleli, braćo moji i sestre, ovo je rečenica koju sam pripremio za ovu propoved, ako sve drugo zaboravite, nije tako važno. Da bismo voleli, moramo prvo da shvatimo da smo voljeni. To je evanđelje, to je biblijski princip. Da bismo mogli da volimo, treba prvo da shvatimo da smo voljeni. Ljudi koji još uvek ne shvataju da ih Bog voli, ljudi koji još uvek ne smatraju da im je Bog oprostio, jer ne mogu da plate u ime te velike Božjeg dela praštanja, ne mogu, a da ne vole. Ljubav proističe iz božanskog praštanja. Ako bismo mi prvo trebali da volimo Boga, pa onda on nama da oprosti, ja moram da vam kažem da sam ja prvi koji imam jako puno problema. Iako je božansko praštanje meni uslovljeno mojom ljubavlju, ja sam izgubljen. Ja sam izgubljen. Ne znam kako je sa vama. Ali ovo je ovde, dakle, ono što tekst želi da nam kaže i onda njoj reče, opraštaju ti se gresi. I stadoše u sebi govoriti oni što sedjahu s njim za trpezom, ko je ovaj što i grehe oprašta? A ženi reče, vera tvoje pomože ti, idi s mirom. Dakle, koristimo ovaj tekst i ovu parabolu i celi ovaj događaj da odgovorimo na pitanje kako da volimo. I braćo moje i sestre, očigledno je da prema ovome što ovde stoji, mi treba da shvatimo prvo da smo voljeni. I moram da vam kažem da u praksi, u razgovoru sa ljudima, u godinama u kojima sam
a čitao i propovedao i razgovarao s ljudima, došao sam do jednog zaključka da ljudi koji ne mogu da vole u stvari nemaju osjećaj da su voljeni. Ako nemaš osjećaj da si voljen, ti imaš problem da voliš druge. Ako znaš da si voljen, da te prvo Bog voli, da te Bog ljubi, u tom shvatanju i u tom saznanju da te Bog ljubi, neizmernom ljubavlju, nalazi se tajna tvoje ljubavi prema drugima. Dakle, očigledno, ako imamo problem i neke ne možemo da volimo i neki su jako teški za voljenje, neke smo precrtali, izgleda da treba da se vratimo na naš odnos prema našem Bogu. Tu se nalazi problem i tu se nalazi ključ. Koliko si voljen, koliko zaključuješ da te Bog voli? Da li imaš možda Simonov problem? Da ti ne treba puno Božja naklonosti jer nema šta Bog da ti prašta? Ja lično verujem da bismo mogli da naše grehe pretvorimo u blago božanskog praštanja i našeg razloga da volimo. Kako je ova žena bila ispunjena ljubavlju? A sada da krenemo u neke tekstove za još koji minut koji nam pomažu da ovo bolje razumemo. Prva Jovanova, 4. poglavlje, 9. stih, 10. i 19. Potom se pokaza ljubav Božja k nama, što Bog Sina svojega jedinorodnoga posla na svet da živimo kroz njega. I gledajte 10. stih. U ovome je ljubav, ne da mi pokazasmo ljubav Bogu, nego da On pokaza ljubav nama i posla Sina svojega da očisti grehe naše. Šta ovaj tekst kaže? Šta ide prvo? Božje praštanje, pa onda naša ljubav. Ovaj tekst jednostavno to potvrđuje. Ko je bio taj koji je prvi pokazao ljubav? On je bio taj koji je prvi pokazao ljubav, a onda mi uzvraćamo ljubavlju koja je nama pokazana. Ako ja nisam svestan koliko mene Bog voli, ja imam problem sa ljubavlju. Izgleda da čovjek ne može da voli dok ne shvati da je voljen. Jel shvataš da si voljen? Jel shvataš koliko ti je Bog oprostio? Jel shvataš da si jako veliki dužnik bio? Mi ne volimo da priznamo da smo jako veliki dužnici. Pa mi smo rođeni u ovoj crkvi, pa mi smo svetkovali subotu, pa mi subotom nismo išli u školu, pa naši roditelji su morali da plaćaju kaznu za svaku subotu kad mi nismo išli u školu. Prema tome, ako treba Bog da mi prašta, meni treba jako malo da prašta. A ako On treba meni malo da prašta, onda ja imam jako malu ljubav. I onda ja imam problem da volim druge i onda ja druge gledam kao što je Simon gledao ovu ženu koja se uvukla u njegovu kuću. Mislim da je situacija jasna, braćo moje i sestre. Sve što više trebamo Božju ljubav, sve ćemo više imati moći da volimo. Ako si kratak u ljubavi, to znači da uopšte nisi siguran da te Bog voli. A ako te On voli i ti si siguran da te voli, onda će to biti velika sila za voljenje drugih. I 19. stih šta kaže? Da imamo mi ljubav prema njemu, jer on najpre pokaza ljubav prema kome? Ko je prvi u akciji ljubavi? On je prvi u akciji ljubavi. Ko je bio prvi u akciji ljubavi u slučaju žene grešnice i Isusa i Boga? Bog i Isus su prvo pokazali ljubav prema ovoj grešnici, a onda je ona uzvratila kako? Ljubavlju. Kakvom ljubavlju? Velikom ljubavlju. Zašto velikom ljubavlju? Zato što je velike grehe učinila. Sve što si manje svestan svojih greha, sve ti manje treba Božje ljubavi. Ja mislim da je to jasna matematika. I mi imamo problem dobrih ljudi
pravednih ljudi koji sede u crkvi i koji imaju problem da vole druge. Simonov simptom je vrlo prisutan u adventističkom sistemu ponašanja. Božja ljubav ide pre svega, očigledno, a mi imamo jednu grešku, propovednici, i ja sam to radio godinama, samo čitam mojim vernicima, morate da volite i bez ljubavi nema ničega. Mi kažemo ljubite jedan drugoga, prašate jedan drugome, a šta je u stvari prvi korak? Da znamo, da budemo sigurni, da smo voljeni i da je prvo nama oprošteno. Ako ti je oprošteno i ti si svestan toga i jako puno ti je oprošteno, šta ja treba u stvari da radim? Ja treba da se vratim Bogu u poniznosti i da kažem, Gospode, ima još jako mnogo toga što ti meni treba da oprostiš. Pa nisam ja tako dobar kao što mislim da sam dobar. Pa ja nisam tako dobar kao što moji vernici u crkvi misle da sam ja dobar. Ja bi trebao da menjam moje grehe za Božju naklonost. I sve što više Bogu predajem svoje slabosti i svoje grehe, sve više ljubavi Božje dolazi u moje srce, a onda ispunjen tom božanskom ljubavlju, ja ću lakše da volim moju braću i sestre. Umjesto toga, sa malo praštanja i sa malo doživljene božanske naklonosti, ja ću pre da sudim nego da imam razumevanje. A ta božanska ljubav čini čudo sa čovekom, menja ga. I ako se mi dozvolimo toj božanskoj ljubavi, ona će nas promeniti, mi ćemo biti drugi. Mi možemo neke stvari da prihvatimo u našem životu i neka pravila i da se njih držimo, mi možemo da budemo legalisti i licemeri. I mi to u stvari jesmo bez te božanske intervencije, braćo moje i sestre. Recimo, dopada mi se jako taj tekst u petoj knjizi Mojsijevoj u 7. poglavlju, u 7. i 8. stihu. Gledajte, Bog voli grešnicu koja je žena na ulici, koja je sa ulice došla. I šta čini od nje? Ona čini od nje svoje dete. To je veće čudo nego da pravedni Simon bude Božje dete. Se slažete sa mnom? Veća je stvar 500 dinara nego li 50 dinara. Prema tome, Bog vidi u velikom dužniku veliki izazov. Jer on može da učini mnogo veće delo za onoga koji je više kriv i više grešan nego za onoga koji je malo grešan. A u praksi ja znam da takvih nema. Isus je rekao, ja sam došao da pozovem koga na pokajanje. Bolesni trebaju lekara. Peta Mojsijeva, 7. poglavlje, 7. i 8. stih, kaže Bog izraelskom narodu, ne zato što bi vas bilo više nego drugih naroda, prihvati vas Gospod i izabra vas, jer vas bijaše manje nego ikojega drugoga naroda. Gledajte, Bog prihvata Izraelja, zašto? Zato što mu Izrael izazov, zato što je mali, zato što je niko i ništa. Braćo moje i sestre, Bog jako ima za cilj one koji su niko i ništa. Samo kad bi ti koji su niko i ništa jednog dana shvatili da su niko i ništa, nego uglavnom misle da su Simon, neko i nešto. Nego što vas Gospod miluje i što drži zakletvu kojom se zakleo ocima vašim. Gledajte ovo, nego što vas Gospod miluje. Znate koja je reč u drugim prevodima? Pogledajte kad imate vreme engleski prevod, bilo koji. Ljubi. Ne znam kako je u nekim drugim prevodima koji vi koristite. Nego što vas Gospod ljubi i što drži zakletvu koju je dao. Dakle, o čemu se radi? Apostol Pavle citira u Rimljanima 9.25 Osiju, proroka Osiju. Znate kako je prorok Osija imao problem? Znate kakav problem imao?
Osije je imao problem sa narodom i problem sa svojom ženom. Je li tako? Narod grešan, niko i ništa, a njegova žena isto tako niko i ništa. I Osija prorokuje narodu da Bog voli taj narod, iako je niko i ništa. I onda kaže Osiji da voli svoju ženu, iako je ona šta. I tu situaciju koristi apostol Pavle u Rimljanima u 9. poglavlju. I pogledajte taj 25. stih, Rimljanima 9.25. Kao što i u Osiji govori, nazvaću narod svojim koji nije moj narod i nemilu, kako? I nemilu milom. Jedan drugi prevod kaže ovako, pozvaću one koji su niko i učinit ću ih da budu neko. Pozvaću nevoljenu i učinit ću je voljenom. To je Božji izazov. Tu je Bog u svom elementu. On gleda nevoljenog i hoće da ga učini da bude kakav? Da bude voljen. Nevoljen, da bude voljen. Niko, da bude neko. Dok god ti i ja ne budemo shvatili da smo niko, mi ne možemo biti neko. Mi ćemo još uvijek biti Simon, zadovoljni sa onim u čemu jesmo. A Isus će nam kazati, imaš jedan problem, to je što je tvoja ljubav jako mala, jer je tebi jako malo oprošteno. Ne zato što ti nije moglo više biti oprošteno, nego zato što ti nisi ni tražio da ti više bude oprošteno, jer ne vidiš šta treba da ti se oprosti. Bože, daj nam da vidimo naše pravo stanje. Daj nam da shvatimo da smo niko i ništa i da onda Božjom ljubavlju, čudesnom Božjom, znate ta Božja ljubav, kako da je definišemo kad smo kratki? Neko je rekao, Božja ljubav prema čovjeku nije normalna. Nije normalna. Božja ljubav nije poštena. Božja ljubav nije pravedna. Zato što se ne slaže s ljudskom matematikom. Nema logike u Božjoj ljubavi. I njoj možeš samo da se predaš. I žena je jako dobar posao obavila. Najbolju trgovinu je obavila ova žena grešnica. Zamenila je svoje grehe, znate zašto? Za Božju ljubav. Božja ljubav nije ljudska, ona gleda tvoje grehe i još uvijek te voli. A da li ti treba da se pokaješ? O, da! A zašto Bog traži od tebe da se pokaješ? Ne zato da bi ti onda oprostio. Ne zato da bi ti njega zadobio da bi ti oprostio. Tebi je potrebno pokajanje, braćo moji i sestre. Bogu ne treba pokajanje naše da bi se njegov ego podigao i da kaže evo i ovaj se sada kaje. Ne, Bogu to nije potrebno. Nama je potrebno pokajanje. A Božje praštanje je već obezbeđeno, on ga već ima u svojoj ruci. Mi ne možemo da uslovimo Boga. Iako on očekuje od nas da se pokajemo, jer pokajanje nama treba, tebi i meni treba, ne treba njemu. Čudesna i divna transformacija koju Božja ljubav čini sa nama. U knjizi pod naslovom Slatki četvrtak, John Steinbeck nas upoznaje sa ženom starijih godina, Madame Fauna, tako ju je nazvao. Ona je vlasnik javne kuće i ima osoblje koje u toj kući radi, to su devojke, mlađe i starije. Ali iz nekog razloga u ovoj knjizi piše John Steinbeck, počela je da razvija simpatije prema jednoj devojci. Mi ne znamo zbog čega. Devojka se zvala Susie. I Madame Fauna traži načine kako da Suzi pomogne. Kako da je podigne iznad onoga gde ona jeste. Madame Fauna je volela da Suzi se podigne iznad nivoa ostalih i neka osjećanja prema njoj je izgradila.
I pronašla je čoveka, ne mušteriju, za Suzi. Kupila je divnu, prekrasnu haljinu i zakazala je sastanak čoveka i Suzi. Dok je oblačila Suzi svoju haljinu, Madame Fauna je pomagala da se sredi, da dobro izgleda. I kad je krenula na sastanak, Suzi polazi, pokrenuta je ljubaznošću i ne razume Madame Faune svu tu pažnju. Zaustavlja se i gleda u Faunu i kaže: "Činiš za mene toliko toga, da li mogu ja nešto da učinim za tebe?" "Da," odgovara Fauna, starija žena, "možeš da kažeš sledeće reči: ja sam Suzi i ništa i niko više." Suzi nije imala problem da to kaže, izgovorila je to. A onda je Madame Fauna nastavila: "A sada kaži, ja sam Suzi i ja vredim." Kad je Suzi htela da izgovori te reči, shvatila je celo svoje stanje i briznula je u plač. Počela je da plače. Braćo moje i sestre, u Bogu i njegovoj ljubavi mi menjamo niko i ništa u ja vredim. Ali dok god ne shvatimo da smo niko i ništa, mi ne možemo tom božanskom ljubavlju da budemo transformirani, da vredimo. A kad u Božjim očima vrediš, onda ti nemaš problema sa onima koje je teško voleti. Znate zašto? Zato što si i ti nekada bio taj koga je jako teško bilo voleti. I možda još uvijek ima onih za koje sam ja problem i da im je jako teško da me vole. Šta Pavle želi od vernika crkve u Efesu? Da u ljubavi budu šta? Utvrđeni, ukorenjeni. Kako mi izgleda božićno drvo? Sad ću ja jedan put da pređem na drugu temu. Mislim, onako, kad ste ga doneli, ja to ne radim, ali možda neki od vas imaju ideju o tome. Kad ste ga doneli u kuću, pa ste ga lepo zasadili, jel tako? Neću da vam kažem kako ste ga zasadili. Na neki ovako drveni krst ili na neki metalni, ali zasadili ste ga, pa ste ga okitili, pa ste stavili hiljade igala i sve ostalo, pa su došla svetla i to drvo jako lepo izgleda, jel te? Ali kad prođe Božić, šta radite sa tim drvetom? Skidate sve igle i sve ostalo, pokloni su već pokupljeni i odnešeni, i onda uzimate to drvo i vadite ga, i kako ono izgleda? O, to nije ukorenjeno drvo. Nosite ga na ulicu i ja sam se nagledao svakog posle Božića tog drveća koje nije ukorenjeno na ulicama, ne znaju šta će s njim. To je slika onoga koji nije ukorenjen u ljubavi. Braćo moji sestre, to je reč o našoj zajednici sa Bogom. To je reč o onome koji je shvatio da je voljen i na tom nivou održava zajednicu i vezu sa Bogom ljubavi. I pre nego što krenemo kući danas, ove subote, postoji najlepše poglavlje u Bibliji. Ja ne govorim o najljepšem stihu u Bibliji, ja govorim o najljepšem poglavlju u Bibliji. Znate koje je to poglavlje? To je 1. Korinćanima 13. poglavlje. A u tom najljepšem poglavlju u Bibliji nalazi se najljepši deo tog poglavlja, a to su stihovi od 4. do 8. gde kaže: ljubav dugo trpi. Čija to ljubav dugo trpi? Moja? Jednom mom kolegi je neko savjetovao, kaže: kad dođeš kući, zameni ovo ljubav i stavi tvoje ime, John. I kaže: ja došao kući i čitam: John dugo trpi. John je milokrvan.
John ne zavidi, John se ne veliča, John se ne nadima. I onda kaže, stani lažove jedan. Pa jeste. Ako, nije, ako ne verujete, probajte vi da stavite svoje ime pored svega ovoga. I on ga vidi posle i kaže, slušaj, ja imam problem, ono što sam čitao ne ide. O, kaže, znaš šta, probaj sad nešto drugo. Gde god piše ljubav, stavi Isus. I on je otišao kući i počeo da čita, kaže, ovo je tako. Ali ja neću da završim ovu moju propoved danas. Znate zašto? Zato što tu u tom tekstu ima nekih stvari koje moram da objasnim i da razumem. I ako Bog da, pastor me je zamolio da propovedam prve subote nakon sabora. Ako ne budete previše zasićeni saborom i pesmama i propovedima i svim i odlučite da prve subote posle sabora dođete u crkvu, ja bih želeo s vama da razmišljamo o tekstu koji kaže da ljubav sve veruje. Šta to u stvari znači da ljubav sve veruje? Ljubav veruje svakome? Ljubav veruje sve što se kaže? To je za drugu subotu u septembru. Neka nam Gospod pomogne da rešimo prvo naš odnos sa našim Bogom i da utvrdimo da smo voljeni. Onda neće biti problema. Onda će videti i naši u kući, i naša deca, i naši na poslu s kojima sarađujemo, i naši u crkvi će videti da se s nama nešto dogodilo, jer smo definitivno zaključili da smo voljeni. I u ime tog zaključka počet ćemo da budemo fini prema drugima. Neka nam Gospod u tome pomogne. Amen.